Predsednik Jedinstvene Srbije, predsednik Skupštine grada Jagodina, ovog jutra naš gost, gospodin Dragan Marković Palma. Dobro jutro i dobrodošao. Dobro jutro, volio vas naša. Palma, ti si, kad se desila ova kampanja protiv tebe, rekao da je to za tebe kao domaćina čovjeka, porodičnog, kao genocid, kao da je tebe toliko to pogodilo, jer ti si čovjek iz drugog filma, to ne spada, to je sve nešto suprotno od onoga što ti živiš i kako se ponaša. Pa sa ovom temom smo dosadili Bogu i narodu, međutim ova tema mora do kraja da se istera. Kako ćemo završiti ovu temu? Pa preko tužilaštva, policije, sudstva, postoje institucije ove države koje mora da rade svoj posao. Jer ova plaćenica i radnica Dragana Đilasa, ona ne samo da napada mene, ali neću da pričam o nekim drugim napadima. To je krenulo kada sam ja u parlamentu govorio o Đilasu, ali sam kulturno govorio, bez bilo kojih uvreda, da kaže da li ima toliko para što ih odne u neke druge države i da li je platio porez Srbiji. Odmah sutra krenuo napad na mene i to najprljaviji napad... Ti si najavio da ćeš da pročitaš izjavu njegove bivše žene kako je tu kao... Ti si najavio da ćeš ti to prvi objaviti i da je to izazvalo... Pa ne, nisam ja to. Ja sam kasnije posle saznao da neko ko brani žene i kao zastupnik ženskog roda pretuko svoju ženu i tasta ispred dece i žena ga prijavila policiji, Iva Đilas potpisala tu prijavu i to je bilo 2014. godine. Do 2019. godine to je bilo u nekoj fioci. Neko ga čuvao i on pre par dana kaže to je demantovano. To ne može da se demonte, on mogao da se dogovori, da se nagodi, a to je nešto se desilo. Da se povuče krivična prijava. Postoje i materijalni dokazi, lekarsko uverenje za telesne povrede, tasta i tako dalje. I taj neko preko svoje zaposlene radnice sigurno smatrao, a i radi on ankete, vidi moju popularnost u Srbiji, da me na neki način ugruvaju, ali ne mogu da me ugruvaju. Jeste ovo sada mnogo teško i kad čuju građani Srbije i oni koji... Ali ti se nisi predao. Neki koji bi se povukli, ti si... To je tebe izazov da se boriš, da dokažeš istinu. Pa slušajte, za mene ovo nikada ne zastareva kao genocid. I onda su oni kao pričali tamo negde, ne znam, zastarelo. Ne, nije zastarelo. I nikad neće da zastari dok se ne dokaže. Oni se vade na svedoke kako se plaše svedoci i taj zaštićeni svedok, kriminalac, znači on je kriminalac, oni su mu upravo sakrili lice i skremblovali glas. Zašto? Pa upravo to da bi rekli kako on ne sme da ide da da izjavu, evo i danas kao treba da idu u Jagodinu, oni traže za kriminalca specijalan status, kao taj kriminalac se plaši od mene, ne plaši se, grdne automobile pokrao po Beogradu, a sad se plaši od mene. A on je hapšen, osuđivan. Da, šest puta hapšen i jednom osuđivan. I kao on sad navodno se plaši od mene, specijalan status i tako dalje, neće u Jagodinu da dođe, neka ga saslušaju gde god žele. Samo da da izjavu. Neka mu daju i zaštićenu... Ma nije on više zaštićen. Zaštićeno, zato što... Ne, otkriveno je ko je, šta je. Zašto su to radili? Upravo sam rekao i da bi ga sakrili da je kriminalac i da bi ga sakrili da je on funkcioner Đilas svoje partije. Đilas je okružen kriminalcima. On je bio sa testerom kad su upadali u televiziju. Bio je, da, u televiziju. Pa bio je i na demonstracijama ispred Skupštine i tako dalje. Ali mene to ne interesuje šta je on radio, taj kriminalac. Ali taj kriminalac mora da kaže koje su to žrtve, koji su to ljudi, odnosno... svedoci koji su doživljavali nešto što je nemoralno, nešto što je bolesno, to je bolest. Znate, taj ko govori o tome stvarno mora dobro da razmišlja šta priča i da u ovom trenutku, i ne samo ovom trenutku, ne postoji ni jedan svedok. Oni lažu, pa kao, evo, jagodinska policija da sasluša. Pa sve one koje su naveli oni, taj kriminalac i Marinika, radnica Dragana Đilasa, da su prisustvovali, su pozivani i dolazili, davali izjave. Znači, od Ivice Dačića,
Aleksandra Antića, Knez Petrola Srđana, vlasnika, da, vlasnika ovog televizije Prva i B92. Pazite, ljudi ni krivi ni dužni, samo što su se našli tamo kao moji gosti i moji prijatelji, su išli da daju izjavu šta je to bilo tamo, ko je sve bio i tako dalje. Mi smo 70 i nešto puta vodili neke delegacije u neke države od 2010. godine. Pazite, ne 7 puta. I to izlazi negde oko 40 i nešto hiljada građana je putovalo sa decom. Ne samo iz Jagodine, iz cele Srbije. Ja sam vodio i gradonačelnik i predsednik je opština iz drugih gradova. Kad ukupno saberemo koliko gradonačelnika, nije manje bilo 60 na sva ta putovanja. Zašto? Jer sam teo da svakom gradu pomognem i da ti gradonačelnici vide na koji način ja radim i da ja nisam putovao, da nisam išao u Rusiju, u Italiju, u Nemačku, u Austriju, ne bi ni imao toliko investitora u Jagodini i veliki broj italijanskih fabrika je otvoren u Jagodini. Kada sam bio u Bari, ne poslednji put, nego kada sam vodio gradonačelnike, tada je bilo 10 gradonačelnika i mi smo doveli fabriku Grupa Turi koja sada zapošljava 250 radnika u Jagodini i ima proizvodi kuhinje, pa onda Aunde fabrika. Kada sam bio u Milanu ili u Rimu, ne mogu da se setim, tamo smo našli čoveka koji je zainteresovan bio investitor i fabrika Aunde je otvorena, proizvodi sedišta za automobile. I da ne nabrajam sve fabrike, da sam sedao kući skrštenih ruku, odnosno u Jagodini ništa ne bi uradio. Zašto se umešala Sanda Rašković-Ivić, koja je tobože objasnila šta je govorio naš počasni konzul, koji je to sve demantovao? Moram samo ovako, pre nego da pročitamo i njegov demant, želim samo da kažem da upravo iz razloga što ne postoje prijave oštećenih žrtava, ne postoje izjave svedoka zapravo za sve ovo za što se navodi da ste vi skrivili. To je razlog što vi sedite ovdje. Mi zapravo govorimo o jednoj prljavoj političkoj kampanji, prljavoj politici. Ovo samo politički iskaze, nema nikakvih... Naravno, za sada, opet kažemo, dokle god... Iako vidimo da danas, nažalost, to iz nekog razloga popularno, Hanke se danas optužuje da je silovatelj. Evo, i da je dakle, Hanke silovatelj. I novine pišu ovako, tačnije, ako se ne varam ove vreme, 10 svedoka je navodno spremno da posvedoči o podvođenju žena i devojčica Draganu Markoviću Palmi i saradnicima, ukoliko im se obezbedi zaštita. Marković pak nastavlja da preti svedocima i da se po medijima prikazuje kao dobar domaćin. Morate nam pojasniti samo kako pretite, pošto to nisam videla do sada. A kako kažu izvori vremena, sve ukazuje da će uskoro, da bi uskoro mogao biti uhapšen. I kako u nastavku ovog teksta stoji da na upit vremena upravo konzulu o kome je govorila Sanda Rašković-Ivić, da je on čovek rekao nisam učestvovao niti prisustvovao opasnim hipotetičkim događajima i tu je stavljena tačka. Evo vidite to poslednje što pročitali, znači Sanda Rašković-Ivić. On je bio tada ambasador Kovitra. Da, pošto ona nema politička dela i rezultat, a da bi nešto govorila u javnosti i da ima određene simpatije najbogatijeg političara milijardera Dragana Đilasa, ona je smislila tu priču. Prvo je taj konzul Veraldi poslao našoj ambasadi saopštenje, a kasnije vreme koje me napada, videli ste, pa mogu i da kažem da su malo... Ali i vreme, i nini. I objektivno, nima veze, ja se uopšte ne ljutim na te medije, a nadam se da će oni, kad sve ovo se privede u kraju, da kažu zašto su to lagali, da ne postoji ni jedan svedok koji će reći da, meni se to desilo i tako dalje. Znači, on demantuje. Ova gospođa psihijatar Sanda Rašković-Ivić, ona rekla da su tu igrale devojke bez donjeg veša i da je neka devojka bez garderobe čekala tog Veraldija u sobi. To su bolesne izjave, slobodno tako mogu da kažem, jer toga uopšte nije bilo. I evo ja danas tužim gospođu Sandu Rašković-Ivić. Ona je napravila dva krivična dela. Jedno krivično delo što je slagala, a drugo krivično delo nije poslala depešu za vreme dok je bila ambasador u Italiji.
da se to dogodilo. Zašto, ako je to bila reakcija jednog visokog funkcionera, koji je tada u to vreme bio počasni konzul Srbije u Italiji... Ne, ona je bila dužna da to... Dužna je bila, ali nije uradila zato što to nije postojalo. Razumete? O tome se radi. Idemo na ovo, da se svedoci plaše. Vi kažete, ne, ne kažete da vi pretite. Evo sad, saopštenje Ministarstva unutrašnjih poslova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Jagodini ističu da je netačna informacija da je obijen stan Katarine Jokić, predsjednice opštine odbora stranke Slobode i Pravde u Jagodini. U nekim medijima su vodili kampanju da je obijen stan. Da, je još jedan dokaz da oni hoće da uzburkaju javnost, kako eto, toj ženi obijen stan, ona je predsednik Đilasove partije u Jagodini, njen sin prijavi da obijen stan, ode policija i ode oni ljudi koji su stručnjaci za obijenje stanova iz policije, slikaju i stan nije obijen. I policija kaže, policijska uprava apeluje na sve da ne zloupotrebljavaju policijske službenike za dnevno političke obračune. Pa vidite, taj savjet im daje radnica Dragana Đilasa, Marinika Tepić i Đilas koji je to, ako je tolike pare zaradio, siguran sam da to za njega nije ništa da smisli, ali samo ne zna da sve mu ima kraj, da mora da dokaže nešto što... I onda stave na Facebook, evo vidite kako plaši svedoke, Palma, zastrašuje i tako dalje. I rekao sam juče na jednoj televiziji, danas ću da kažem, jedna osoba iz Jagodine koja daje podatke ima teških zdravstvenih problema. Teških zdravstvenih problema. Ja ću to dati policiji, tužilaštvu o kome se radi, ali ona uopšte nije bitna sad u ovom vremenskom periodu. Koga ti tužiš zapravo? Ja sam tužio ovog kriminalca. On je trebao da da iskaz danas u Jagodini. Zaštićenog svedoka Branislava Radosavljevića. Znači njega tužim zato što je sve slago. Kako je on zaštićen svedok ako znate, ako znamo njegovo ime i prezime? Pa skinuli smo mu masku, njega znaju trećina Beograda jer je krao automobile i čovek koji... Tu kao neka faca, on čuva Đilasa, visoki funkcioner njegove partije. Pazite, kad je dao tu izjavu, istog dana je bila proslava 2 godine rada Đilasove partije i on se slikao u istom džemperu i na proslavi i na konferenciji. I tako moja služba otkrila za 5 minuta o kome se radi. Ali neki profesori, bravo, govori, nema veze što je on kriminalac, možda da isti. Ma ja ne ulazim u kredibilite svedoka, niti će to biti primedba moja. Neka on bude, ja samo hoću reći koje su to osobe kojima se dešavalo tako nešto bolesno koje ti govoriš za neki interes. Sigurno Đilas mu obećava da on može posle da krade automobile, da radi šta hoće, ovaj će da ga spašava, kao što Đilas preti policiji kad ga zaustavi. Znaš ti koga si zaustavio? Ja dolazim. Bićeš otpušten. Bićeš otpušten. Bićeš otpušten, to su svi mediji. Ali, gospodine Palma, mnogi su prokomentarisali da ste vidno potreseni zbog ove situacije i zaista je to negde zaočekivati. To je bila ideja da se politički obračunaju s tobom. I da se na to baci sumnje, da li ste potreseni jedan od najvećih u Srbiji. Zbog toga što nešto krijete, ali vaš stav od samog početka je bio neko će zbog ovoga ići u zatvor. Ili ja, ili Marinika Tepić. To je od prvog dana tvoj stav. Ostali ste pri tome. Pri tome sam ostao, naravno, i neću stati. Zapamtite što vam kažem, i ti, Đilase, prevarantu, stari, jesi prevario ne znam koliko studenta kada su šetali s tobom na one studentske demonstracije, ti, Mariću, to znaš vrlo dobro, za bolje sutra tih studenta, gde su ti tadašnji studenti, a šta danas rade i od čega žive? A šta što se on plaši, taj milijarder, da kaže, evo, ja sam zaradio tako i tako novac i da se skine sa dnevnog reda, a ne da nešto što se traži od njega, on napada neke druge i preusmerava u ovom trenutku na mene. Znači, danas moj advokat će predati tužbu za Sandru Rašković Ivić i za Mariniku Tepić, znači, sa navodima koji su članovi, po kom osnovu i koji su to članovi po zakonu gde je ona prekršila, i to u Beogradu. Znači, ne u Jagodini privatna tužba.
nego u Beogradu. Tužilaštvo za visoki tehnološki kriminal, tu neka daju izjavu, znači uopšte ne mora dolaze u Beograd. Što se tiče ovog kriminalca, neka ga saslušaju. Gde će onda daj? Ma neka idu kući kod njega, neka ga saslušaju, neka idu gde god hoće. Kakve to veze ima ako kriminalac, taj, krao automobile i hapšenju, od koga se on plaši? On se ne plaši sigurno od mene, jer nema ni razloga da se plaši, nije životno ugrožen. Ali mora da se plaši ići u zatvor, zove laži i za sve. Svedoči. Pa onda Marinika napadne sve žene koje su zaposlene u Jagodini. Šta se desilo sa tim? Videli smo. Podneta je krivična prijava, vidite. Ja očekujem da počne tužilaštvo da reaguje. 393 žene su podnele krivičnu prijavu, kao je dobio broj telefona. Koja se dobro druži, bude zaposlena, a koja se ne druži, ne bude zaposlena. I te žene danas imaju decu, neki imaju unuke, imaju roditelje. I to je veliki udar na ženski rod uopšte u Jagodini. I svaka pojedinačno će posebno posle tužiti za duševni bol, za ono što se zove moral i tako dalje. Tako da Marinika Tepić će imati dosta posla po sudovima da objašnjava šta su njoj materijalni dokazi za tako nešto. Znači, i to su slagali, pa su slagali da Mića Jovanović kao bio kod mene na rođendanu i tamo su bile neke devojke i ja nudio te devojke redom mojim gostima. Na rođendanu mom bilo 250 gostiju, bio i predsednik države Boris Tadić i Mića kad je došao, seo je pored Ivice Dačića. Umeđu vremenu stigne protokol Borisa Tadića i kaže, ovi gospodine može sedi ovdje. Ja kažem, izvini, prebacim ga tamo da sedi na nekom drugom mestu. On se naljutio na mene tada i to nikada nije mogao da mi oprosti. I oni ga zloupotrebe u ovom slučaju da Mića izađe i kaže da sam ja kasnije to demantovao slikama i on je rekao da nije tačno. A Marinika ga stavila na svoju Facebook stranicu i rekla klupko se polako odmotava. Isto stavila na svoju stranicu Sandru Rašković Ivić, evo klupko se odmotava. Ko je bre klupko? Kako vas nije sramota bre, džubretari jedni, prevaranti, hoštapleri, kako vas nije sramota da lažete? A oni napadaju našu televiziju, zašto mi tebi dajemo šansu da kažeš šta je zapravo bilo? Šta je oni očekivali? Ja sam spreman ne samo sa Marinikom, jer ona ne znam po kom osnovu može da goste, ona je radnica Dragana Đilasa. I spreman sam da gostujem sa Đilasom, da se pogledam u oči o ovoj temi i o temi koja se njemu spočitava posljednjih godinu dana. Zašto mi opterećujemo Srbiju sa tim ogromnim parama i da vidimo, ja sam privrednik 40 godina. Kako te tolike pare mogu zaraditi? Je mogo toliko para u Srbiji da se zaradi? Ma kako mogu? Pa može samo ako vi imate trgovinu, primijenite trgovinu uticaja i sa pozicije i kažete, slušaj, ako ti to ne prihvatiš, imat ćeš određene sankcije i tako dalje. Ali ne želim sada da se ja bavim. Ali evo, oni su čak upleli, dakle, potencijalni svedoci koji kažu i u vremenu piše navodno 10 svedoka koje je spremno da govori i kažu da je tu zakon ćutanja što vezuje kriminalce zato što su u tim hotelima iznad restorana kamere gde posjedujete puno kompromitujućih snimaka ljudi iz srpske politike i biznisa. I shodno tome ti snimci negde postoje i da onda oni svi moraju da ćute da oni ne bi izašli na lice pravde. Da, 100%. Tada kamere nisu ni postojale. Pritom govore 30 godina u nazivu. Džubreta je jedna lažovska prevaranska. Koliko je ovo bilo? Pre 15 godine ovo bilo. Prvo da vam kažem, rekao je 2010. i 2011. godine tada hotel nije ni postojao. Znači, otvoren 2012. Taj hotel u kome se ovo dešava, tad nije... Da, rekao je da je moj hotel, da je radio kod mene, to nije moj hotel i nije radio kod mene. Znači, očigledno da ovaj kriminalac radi zarad lični interes svoj i on ne zna da će Đilas da ga istera, on mu sada treba jednokratno, a istera će ga, neće da se slika pored kriminalca gde smo mi otkrili sva njegova dela i tako dalje. Dalje kažu,
Ja pretim svedocima, zamislite. Evo, vi ste od početka i kod nas u studiju pozivali zapravo sve svedoke. Evo, i danas prvi si dao iskaz u tužilaštvu. Samo logično kada bi razmislili, ne daj Bože da bilo kom stvarnom svedoku fali dlaka s glave, vrlo je jasno ko je to uradio. Dakle, čak, po kojoj logici biste vi sada smeli na bilo komu osnovu? Ne sada, nego nikada. Ne, ovo kažemo, i da ste htjeli. Ja verujem u državnu instituciju, ali pogledajte kako su oni to, oni izvlače iz konteksta. Kažu, tražimo specijalni status zaštićenog svjedoka da svjedoče preko Skype-a ili online. A vi pretite zatvorom? Ne. Ja kažem dobro, važi. I kaže, to su svjedoci koji hoće da sakriju identitet. I sad ja odem u tužilaštvo i taj svjedok mora da kaže, ja se zovem tako i tako, bio sam ili sam bila tu i tu, desilo mi se to i to. Znači, ne može da se sakrije identitet. Možda kažu, ej, to javnost ne može da zna. Ali ja moram da znam o kome... Nije to kriminalna grupa, nije to. Ne može da kaže NN lice... Ti moraš da daš iskaz povodom njegovog iskaza. Ne može da kaže NN lice, bilo je nekada tu, pa ste vi ušli u tu sob. Koje NN lice? Kako se to NN lice zove? Tako da, eto, to oni izvlače iz konteksta kao ja pretim. Pa, ma, vidio si... Ako ovaj zaštićeni svedok, samo da završim, se plaši da dođe u Jagodinu. Evo, ja ću da mu pošaljem tri devojke koje se bavile borilačkim sportom i bave se, ima da ga čuvaju kao baba unuče, da ga stave u auto, da ga odvezu, da da izjavu, da ga vrate, da mu kupe sendvič. Imamo dobre sendviče, Tigar pravi dobre bljeskavice koje oni spominju, i da ga vrate za Beograd. Ne treba mu ni Marinika, zaposlena radnica Dragana Đilasa, niti ovi Đilasovi kriminalci da ga čuvaju. Znači, on, ako ima šta da kaže, ili, pazite, on mora da se pojavi. Oni ne mogu da kažu, on se plaši, pa neću sad idem tamo u Jagodinu, hoću da idem na Mauricijusu, jer tamo su pare, bogatstvo. A čekajte, ja moram da vas pitam za dio ovo. Mi sad ovdje dolazimo potpuno do zamene teza po principu da se bilo šta svali i da bilo šta bude tačno. Na Twitteru se pojavila pa nestalo svedočenje žene koja je napisala kako je mnogo puta sa bendom nastupala na vašim veseljima u Jagodini i tvrdila da tamo nije videla nikad maloletnice, ali da je flertovanja sa devojkama bilo. A šta je to flertovanje? Pa ne znam, pritom kaže da ona nije tvrdila, niti može da tvrdi da su one prostitutke, niti da su primorane da budu tamo. Dakle, u prevodu, bez žena ste morali da pravite žurke. Bez žena žurke da budu, to je najsigurnije. Najbolje je da sve budu muškarci, svi da budu... Onda biste još mali izgore, onda bi... Ali neću sada pozivam te druge i... To bi tek sumnjivo. Meni ne može muziku da zabrani ni milijarder Đilas koji tuko ženu i tasta. Ne može ni Marinika. Zašto si nastupao na televiziji s muzikom? Čekaj, njima je to smetalo da ti nemaš pravo na nacionalnim televizijama. Zašto ti za uskrs sa Darkom Lazićem? Ja znam preko 500 pesama na pamet. I to je moj život i moja porodica sluša narodnu muziku. Evo da vam kažem prvo, do pre 5 godina moj novogodišnji program, kada pevaju pevači, tato je radio Pink, pa smo posle prestali, iza pevača su devojke koje igraju. I šta je tu ružno? Da bi se razlikovali od drugih, razumete? Pa bile su i Lokice sa Zdravkom Čovićem. Pa naravno to je... Služite. I oni sad meni to spočitavaju, kako bile devojke koje igraju. Pa šta? Šta su te devojke radile? Bilo je mnogo kulturno-umetničkih društava. Kad nam dođe neko u goste, onda koreografija u našoj narodnoj nošnji i tako dalje. Pa to ti koji imaju zmiju, crnu mambu u džepu, što je Đilas, ni piće neće da plati nigde. I još nešto da vam kažem. Da nije muzika i taj program nikada nije plaćeno sa računa grada Jagodine ili ne znam neki privatni ručkoj. Prvi put je muzika krivično delo. Slušajte, nikada. Znači, eto, to je... Ja tražim da to bude predmet ispitivanja koliko smo platili mi hotelu Alfa. Ta muzika koja svira već 15 godina za nas, rade za bakšiš. Evo sad sam vodio muziku u Egipat, radili za bakšiš. Sada idemo u Paraliju, vodim 550 lekara. A kako je krenulo, bit će 600. Od toga 520 lekara, vođe puta, organizatori, obezbeđenja, ne treba tim ljudima
neko posebno obezbeđenje i tako dalje. Ide muzika. Pa čekajte, ja sam čovek koji je rođen pored Velike Morave, gde te pesme i srpske dvojke se pevaju i nema svadbe bez srpskih dvojki i ono što se zove pesma za dušu i za srci, meni je to i alkohol i bensandin i sve. Ja slabo pijem alkohol u životu, popijem nekad neki bambus, nikada nisam pio bensandine da me smiruju, jer sam sebi rekao ako hemija treba da me smiruje, nisam to ja, onda neću da se bavim poslom kojim radim i sebe sam navio sad u ovom trenutku da ja kao javna ličnost budem žrtva jednom vremenskom periodu. Zašto su na tebe krenuli? Ti poznaješ mnogo ljudi u Srbiji i na uticajnim mestima su i oni su sigurno otkrili zašto si postao meta. Pa ja sam to govorio Životi Starčeviću, mom portparolu i Goranu, načelniku Pomoravskog okruga, dva meseca pre... Jesi ti predosećan? Slušajte, dva meseca pre odlaska u Egipat sa lekarima. I ja sam tada bio nedeljno četiri puta na nekim televizijama, jer ste me pozivali, koji vi što ste me pozivali. A svi su te zvali zato što donosiš rejtinga. Znači, ja vas nikad nisam zvao. Ali donosiš rejtinga i mi te jurimo, jer nama garantuješ gledanost. I sada, ja sam imao šta da kažem u tim emisijama i šta su moje akcije. Ali kratko sam pričao meni, pričao sam o državnom rezultatu. Da država Srbija nikada nije imala bolji rezultat u ekonomskom, u zdravstvenom, u vojnom smislu, u međunarodnim odnosima. Znači, to ocenjuju neke međunarodne institucije koje se bave rejtingom rasta brutodruštvenog proizvoda, da smo mi prva država koja je imala četiri vakcine, jači smo u to vremenskom periodu bili i od najmoćnije evropske države, Nemačke, Austrije. Austrijanci dolazili u Srbiju da se vakcinišu. Dolaze investitori. Evo kad sam kod investitora, 10. juna u Jagodini otvaramo nemačku fabriku Fischer, koja se bavi proizvodnjom šrafovske robe i proizvodi delove za Mercedese i za, odnosno jedan tip Mercedesa i za proizvodnju automobila VW programa. Pazite, izabrali Jagodinu, Srbiju, gde će biti zaposleno, sad već radi, danas radi 150 radnika, do 10. juna bit će 200 i nešto, do kraja godine 350, a već one tamo preko 700 radnika. Razumete? Kako to Nemačka ima ponude da ide i u Rumuniju, i u Bugarsku, i u Mađarsku, izabrala baš Srbiju? Zato što je kurs evra stabilan, zato što postoji politička stabilnost, ova šaka jada, kako bi mi to rekli, političara opozicionara koji predvodi Đilas, ne vredi ništa na političkoj sceni. Znate šta? Evropi i Americi i svetu trebaju oni koji imaju glasove kad izađu na izbore, a ne samo one koji... Koji garantuju političku stabilnost da bi mogli da investiraju. Vi mislite da vas neko ceni kad odete u neku državu i napadate svoju državu, pričate kako je tamo sve loše i da ne cene vas ti ljudi. Ja i kada sam bio opozicija, putovao sam, nikada ništa nisam loše rekao niti o vladi Zorana Đinđića, ni Zorana Živkovića. U Srbiji ja ću da se svađam sa njima, ali kad pređem u granicu i odem u neku državu, sve najbolje o svojoj državi. Od ambasadora, mi smo tada imali ambasadore koji su napadali Srbiju. Nikada im nisam dozvolio da ja ćutim, a da njihovi argumenti budu činjenice. Pa čak si te ambasadore pozivao u Jagodinu i pokušavao da im prikažeš da je Srbija nešto drugo nego šta su... I mi smo uspeli u tome. I promenio, mnoge su i promenio. Ja sam jedan mali šraf koji je radio to. To je takozvana narodna diplomatija. Da, nisam ja glavna poluga u ovoj državi, ali ja sam mnogo država obišao i bio sam u Turskoj, primio je najvišem nivou, u Rumuniji primio je najvišem nivou. Bio sam u Austriji, gde je također na najvišem nivou. I ja tamo ne pričam o Jagodini, nego pričam o Srbiji, pričam o etiketi koja je zalepljena Srbiji, gde su veliki svetski mediji zalepili Srbiji tu ružnu etiketu. Bio sam jedini srpski političar u Americi na inauguraciji Donalda Trumpa.
znamo one snimke. Nisam ja otišao tamo što sam simpatičan i što sam rođen pored Velike Morave. I kad si upoznao gradonačelnike mnogo većih zemalja, uspostavio neku saradnju s njima. Ali pazite da vi iz centralne Srbije govorite na skupu gde 400 američkih gradonačelnika govori, da budete jedan od 4 govornika, a oni sve znaju. Sve znaju i ko ste i šta ste i odakle ste i šta su vaši politički ciljevi i kakva je vaša biografija i tako. Kad sam kod biografije, da vam kažem, moja porodica i poreklo Marković, ja sam služio vojsku Titovoj gardi, 79. godine. Tada niste mogli da odete u gardu ako vam... Bez provere. Ako peto koleno vaše nije bilo ono što bih mi rekli s pomoskog čisto, bez krivičnih dela, bez da je nešto radio protiv države i tako dalje. I ja sam tako vaspitavan u tom smeru. Ja sam porodičan čovek, imam 3 unuke i 2 unuka. 12 članova porodice živimo u jednoj kući. Svi jedemo za istim stolom. Sve ono što govorim, prvo razmišljam, da li kako bi se to primenilo na moju porodicu, bi imao neku štetu ili kada su predlozi nekih zakona ili neke uredbe i tako dalje. I tako da ovo spočitavanje koje mi zalepili ovi kriminalci oko Đilasa i ludaci. Čekaj, prijatelji se pokazuju u nevolji. Jesu se javljali ljudi koji nisu... Mnogo. I šta oni kažu? Oni su shvatili o čemu se tu radi. Veliki broj vaših kolega me zvao, gospodine Mariću, jer vi znate da ja na svako putovanje vodim minimum 20 novinara. Znači, prosek 25 novinara. I od vas ne može se sakrije ništa. I da hoćete. Evo, ja sam išao u BiH. Svi čekaju ekskluzivu i svi čekaju da se nešto dogodi. Niko to neće da... Nikada nije bilo nešto što nije pristojno da to novinari slikaju, osim jednom kad jedna flaša pala u Moskvi. I taj kao čovjek koji je to uzeo, rekao kao suvenir. Je uzeo... Onaj što je uzeo viski, ja? Konjak nije, ali nije mu bila namera da... da ukrade, nego jednostavno sakupljao suvenire. I to je jedino nešto što se desilo da kao, eto, ne priliči. Ali nije ukrao, sigurno nije ukrao, jer nije čovjek takav. Ali ispred novinara i to nije moglo da se... Uvatili su ga novinara. Slušajte, da neko sada izvrši pritisak i da kaže niste to videli, zaboravite na to. To je potpuno nemoguće. Evo sad u Egiptu. Bilo je 22 novinara. Pazite, gde god smo bili mi koji smo vodili doktore i članove delegacije, bili su i oni. Bila je muzika, pevo je Đani, pevo je mala Milica, Jokić pevala. Pa čekajte, šta tu ima strašno? Šta tu ima strašno što se... Posle, kaže, kad se završe skupovi, bilo je skupova u Jagodini, dolazili su ljudi, autobusi iz drugih gradova i naši Jagodinci, i koncerti. Posle koncerta je večera za zvanice. Oni se, kaže, zatvore tamo u nekoj prostoriji. Pazi, mi se zatvorimo u prostoriji gde ima uvek neko od VIP gostiju i tako dalje i mi kao tamo nešto radimo. Pa onda taj kriminalac rekao kako smo jednom sedili na nekoj terasi i stavljali smo paravane. A tada ministar policije bio Ivica Dačić, preko Buda te terase su njive i kukuruzi. I sad postoji protokol obezbeđenja VIP gosta. Naravno. Pazite, na terasi, ko zna šta su sve tamo radili, taj kriminalac koga su sakrili. I pozivam tog kriminalca da se javi nekom u Jagodini, nemoj mene da zove, da ga dovezemo, da ide ponovo, da kažem, zarad gledalaca koji su uključili sad u vašu emisiju. Da mu se da zaštita. Znači, zaštita, 3 devojke će ga čuvati bolje od svih Đilasovih kriminalaca. Znači, od svih Đilasovih kriminalaca koji mu čuvaju pare, a posebno ovaj kriminalac, neka mi oproste ljudi koji rade u obezbeđenju, to nisu kriminalci čije zanimanje imaju licencu, rade u obezbeđenju, to nisu kriminalci. Ali znaju oni ko su kriminalci oko njega, jer ako vi imate prvog čoveka da vam duva u vrat na vašoj proslavi kriminalac, a vi znate njegovu biografiju, a što onda Srbija dočekuje od vas?
Očigledno je, ako govorimo o političkoj igri i nadmetanju, da je ovo u nekom smislu bacilo jednu senku na vaše ime, na vaš posao, na sve ono što ste do sada uradili i bacilo jednu sumnju. U blizini, u budućnosti, vrlo bliskoj su nam izbori. I nije to slučajno sada napravljeno i slučajno sada urađeno. Da li mislite da će do tog trenutka se... Možda su preko tebe gađali Dačića, a preko vas dvojice Vučića. To je sada pitanje, da. Mi ne znamo još detalje kako je... Posebno što se čeka tužilaštvo da izađe sa nekim. Koja je to marketinška kuhinja ovako zamisla? Ivica Dačić je jedan od naših političara koji je mnogo uradio za Srbiju, naravno, najviše predsednik Srbije Aleksandar Vučić, a Ivica Dačić kao ministar inostranih poslova i kao čovek koji je bio i ministar policije, predsednik vlade. I svi ti VIP gosti, državnici, kad su dolazili, on je organizovao muziku, on im je pevao, jer u stvari to se pamti. Znate, to se pamti, hteli mi da priznamo ili ne. Ako smo nekad bili u Nemačkoj, pa kaže što smo jeli one kolenice, i se sećate, pa ne znam, Keze Krajner kobasice na trafici u Beču. Znate, ona trafika, Ketrenstrase, pa tu desno. Pa onda, onda, početno. Znači, to se pamti, ljudi. Ugovor i to potpiše se i kreće se u realizaciju kada je u pitanju neki posao ili međudržavni odnosi. Ali to se pamti. Kaže, ja sam mnogo država obišao. A kad sam bio tamo, znate kako su me dočekali? Ja sam, na primjer, imao u Jagodini sastanak, summit afričko-arabskih država, gde je 12 ambasadora bilo. Razumete? I šta sad mi da jedemo, ja da ih ispratim, idite sad kući, sve je okej, nego sam dovodio i našu operesku pevačicu, Jadranku Jovanović, pa je pevala Merima Njegomir, pa je pevalo mnogo pevača, u zavisnosti iz koje države dolaze ti, kad dođu u Rusiji, zna se ko treba da peva, Italijani kada su bili, zna se koga oni vole da slušaju. I da vam kažem, do pre jedno 4 godine, 5, znači, nije prošla nedelja da ne dođe neko od zainteresovanih investitora. Čak imamo i protokol sa sastanka gde oni kažu, evo, mi ćemo da uzmemo, pošto smo mi davali džabe, besplatna lokacija za industrijske zone i postoji nešto se zove pismo o namerama. I to pismo o namerama ne obaveze nikog. Ali ja ga gostim 3 dana. Razumete? Kako bi ga ubedio, ne izlobirao, da je Srbija sigurna država za investitore. I zato svi odlaze sa stavom da smo domaćinski narod, da je to neka posebna atmosfera, energija koju Srbi imaju. Nego ona propaganda koja je bila protiv. Evo, da vam kažem, većina ambasadora koji su dolazili u Srbiju, kada započne mandat, on ima jedno ubeđenje u Srbiji, da mu se završi mandat, odlazi sa drugim utiskom, da nije Srbija ono što je on zamišljao kada dođe u Srbiju. I šta su mu govorili? Pa evo, američki ambasador, sada trenutno, on je zavolao čovjek Srbiju, voli srpsku pjesmu. I brzu hranu. Pa da, pazite, ko ne voli da jede, mislim, taj, ili pazi se da ne dobije neko... Kilo više. Kilo više, ili ne znam šta, ali mi imamo dosta slične kuhinje kao što je američka hrana, brza, pogotovo ni sendviči, pljeskavice i tako dalje. Kod nas obično ljudi prvo nauče reč ćevapčići, rakija i po neku psovku. To je nekako... Da, ali znate šta, postan pasulj i prebrana sa kobasicom. To nikada iz mode ne može izaći. Jesu probali mnogi, mi iz onih Depeša, Wikileaksom znamo kad su dolazili kod tebe. I sad, šta si ti njima od Srbije otkrivao? Hranu, muziku? Ne, prvo sam pričao o nepravdi, ono što se desilo Srbima na Kosovo i Metohiji, u Hrvatskoj i Bosni, da mi smo doživjeli i genocid i etničko čišćenje. Pa sam ih pitao da provere koliko danas Srba živi u Hrvatskoj i u Zagrebu, koliko je živjelo pre rata. I da li znaju odakle su proterani? Da. Koliko Srba danas živi u Bosni i Hercegovini i u Sarajevo, koliko je bilo pre rata. A posebno kada je u pitanju Kosovo i Metohija. I to je bila uvek tema gde su činjenici i argumenti bili na mojoj strani i Srbija samo tražila pravdu. I polako ta pravda izlazi na svetlo dana,
jer vidite da su kosovski Albanci izgubili dva puta sa zahtevom da uđu u Interpol, izgubili su na glasanju, da uđu u UNESCO, a kad uđu u UNESCO, onda oni čuvaju naše svetinje na Kosovu. Kaže da je to njihovo nacionalno blago, da što neki Albanci pravi. Ta diplomatija koju vodi predsjednik Aleksandar Vučić i Ivica Dačić, ja mogu da kažem sada i Selaković koji je nasledio Putoje i da dobro radi za Srbiju, a ne samo on, nego i ostali ministri. Ova vlada, mogu da vam kažem, da ima veliki rezultat. Jer, znate šta, kad vas nešto... Ovo je elementarna nepogoda, ovaj virus korona. I kada vi izađete, ne kao pobednik, nego nemate štetu za vreme elementarne nepogode, osim određeni broj ljudi koji je umrlo i neki su ostali bez svojih najmilijih, to je bila viša sila, ali u ekonomskom smislu da ste na nuli, a mi smo u plusu. Pazite, da morate da pravite klinike, bolnice, da kupujete respiratore, opremu za one koji rade i tako dalje. I zato sam ja, kad sam kod oni koji rade i radili u COVID-ambulantama bio, zato ja sam to još pre 3 meseca rekao. Nisam sada. Da neko ne kaže, aha, sad Palma hoće da pokrije to, da vodi lekare negde. I pre 3 meseca... Najemljivali ste kod nas. Pre 3 meseca sam to rekao, da sam obezbedio donatore da vodim 1100 lekara. I vodit ću još jednu grupu septembra meseca, pošto sada još uvek ti lekari ne mogu da idu iz svih bolnica. Ali preko 25 bolnica, kliničkih centara, domova zdravlja iz Srbije, znači nisu to lekari samo iz Jagodine, iz Vojvodine, i sa juga Srbije, tako da ti ljudi bar zaborave na 4-5 dana ono što su gledali. To su heroji koji su bili u crvenoj zoni, znamo, u onim skafanderima, rade već godinu i pol. Bavim se sportom i sada rekreativno. I nije isto kada ja obučem majicu i treniram u majici ili kad obučem neki šuškavac, razumete, to je 10 puta gore. Znači, ono je šuškavac, onaj kombinizon za te ljude koji sada počinju visoke temperature. Pazite, koliko to klima mora da postoji unutra. A ne može da radi klima, ne sme da radi klima. A i ne sme da radi zbog vazduha. Tako je. Zbog širenja korone. Tako da ti ljudi, malo je ono da kažemo, ej, hvala vam. Ti ljudi su toliko zaslužili, a i ova država brine i povećava plate i povećala veliki broj sada medicinskih radnika zaposlenih u svim domovima zdravlja, bolnicama i kliničkim centrima, da pomognu onima koji su bili zatečeni. Zamislite da je ostalo brojno stanje ono koje je nekada imalo u zdravstvu. Ne bi ljudi mogli da izdrže koji rade u zdravstvu od medicinskog osoblja do naše lekare. Tako da mi je drago što ću se družiti sa tim našim lekarima, ali da vam kažem, bez 3 novinara ni u toalet ne ide. Što je sigurno? Neka se snima. Da me čeka, ne. Da mi sprate do vrata da spavam, da mi stave crven vosak, ono da ne mogu da otvore niko, samo oni. I jedino tako da ja sada dokažem. A i tada ko želi nešto da nametne i da skrene pažnju zbog nečega, i tada bi se stvarale ko zna kakve priče. Ono što je sada važno je koliko ćete, kako ćete iz ovoga izaći. Govorim prvo kao čovek, dakle ne sad kao političar, jer ovo je nešto što je vrlo lično, vrlo opipljivo, vrlo intimno. Vi imate porodicu, vi ste tako poznati u našem svetu kao domaćin čovek, da ne ulazim u to kako su oni reagovali na to. Pa žena svakog dana me zove po 3-4 puta, daje mi veliku podršku. Znate, ne možete vi da se folirate kod supruge 40 godina. Možete godinu, 2, 3, 5, ali 40 godina. Ako bi neko znao, ona bi znao. Ona zna kad me gleda sledeće uvo, šta mislim i kako ću da reagujem i tako dalje. I zna da je to mnogo bolno za moju porodicu, za mene, ali ja nisam Dragan Đilas da cmizdrim. Onaj bandit, Đilas, lopov, da cmizdrim. E, Vučiću, zapamtit ćeš me. Neću da cmizdrim. Ja ću da vam dokažem na sudu. Vi će da cmizdite kad budete išli u zatvor.
A ja nisam neko ko ću da plače sad. Zašto da plačem? Što me banditi, kriminalci i ludaci napali. I lopovi. Za to da smislim. Građani Srbije će se uveriti. Ja sam rekao, odštampaću 5 miliona primjeraka novine neke. Nisu to novine, to će biti bilten za ovaj slučaj. I svaka porodica će da dobije. Svaka porodica, šta je bilo, kako su me napadali i tako dalje. Ja ne želim da govorim o privatnom životu Marinike Tepić i tih drugih tamo i ne interesuje me niko. I neću nikad da pričam o njenom privatnom životu. Ali ovo što oni radili meni, to je takav udar da stvarno u psihomentalnu slobu čovjek treba da bude jak, da podnese... da podnese moja porodica, moji sinovi, moje snaje, unuke, moja majka koja je 38. godište i tako dalje. I ovo je mnogo težak udar na porodicu. Ja ne znam kako Đila spava. Da na jedno oko gleda, ne da ja njemu zakucam na vrata. Nego sad. Kako bre spavaš, čoveče? Kako bre prevarantu, hoštaplere, bitango jedna spavaš s ovim lažima, bre? O čemu razmišljaš? O čemu razmišljaš? Kako ćeš palmi da napakostiš? Pa to će da sud ispita do kraja i tužilaštvo. I sve im smeta. Sve im smeta. Evo, što su žene prijavile u policiju Jagodini? Pa se krije iza ženskih suknji. Pa, razumete? Pa on se krije iza suknje, a ne ja. Nikada se... Pazite, pa kažu, evo, došli smo u Jagodinu od 10 tih Jagodinaca... 8, neću da govorim šta su i ko su, videli su ih Jagodinci, znaju. Sve Beograđani. Više policajaca ima na skupovima Dragana Đilasa nego njegove pristalice. Pa gde su te tvoje pristalice? I šta je još važno? Napuštaju ga opozicione partije koje su s njim razgovarale i bojkotovali su zajedno izbore. Napuštaju ga zato što videli... Ko je to prevarant, hostaper, bitanga? Gospodine Palma, kako stvari stoje? Pošto kod nas navikli smo svakog čuda 3 dana dosta, afera za aferom se nižu, čak i onda kada se oni budu u potpunosti utišali, kada se zaboravi sa njihove strane na slučaj Palma, vi ćete kako stvari stoje biti glasniji nego ikad i nećete dozvoliti da ovo se zataška. Dakle, dok se ne završi sudskim procesom, vi nećete dozvoliti da ovo ne bude tema broj 1. Ja se izvinjavam gledocima i građanima Srbije što se pojavljujem često u medijima, ali kako ja drugačije da objasnim? Oni imaju neke svoje medije gde uopšte ne prikazuju drugu stranu. A vi ste videli, pročitali ste ono što pišu... Evo, pročitala sam sve što pišu u Vremenu. Ne, u Vremenu. U Vremenu sam sve pročitala. I gde me napadaju. Apsolutno. Niste pročitali samo šta je Palma rekao. Ne, apsolutno. I ovo ovde gde hoće da tukapse. I kamere, i svedoke, i sve ovo. Znači, sve ste pročitali, objektivni ste mediji, a ti pristrasni... Ne želim uopšte da ja sada niti bilo šta govorim o kojoj televiziji, štampanom mediju, tako. Svako neka radi onako kako smatra da je njegova ideologija. A sud i tužilaštvo ponajviše neka rade da bi ovo dobilo... I nikada neću tužiti ni jedan medij. Neka pišu šta hoće o meni, to je njihov posao. Samo ih molim da kad se to završi, da kažu ko je lagao, a ko je bio pravu. Gospodine Palma, hvala vam. Hvala vam najlepše. Mi ćemo, kao što sam i rekla, i nastaviti na ovu temu. A samo dozvolite mi još jednom da ponovim da, znači, 550 lekara minimum vodim u paraliju. Donatore za to sam obezbedio. Ne plaća se ni jedan dinar iz budžeta grada, niti države. Pa i tu su me ovi pozvali, prozvali ovi kriminalci. Aha, donatori. A gde su vama donatori? Pa znate, kad on bio gradonačelnik, koliko je Beograd puta veći od Jagodine? Gde su donatori? Ko je uzimao pare od donatora? Ja nikom nisam uzao ni jednu čašu obične vode. Znači, od donatora, septembra meseca, još 550, znači 1100 lekara u organizaciji. I nisu sve Jagodinci iz cele Srbije. Od VMA do kliničkog centra u Novom Sadu. Kako pravimo ovaj kriterijum? Pošaljemo direktoru ustanove poziv da oni predlože broj lekara koji smo im ponudili. Najumornije, one koji nisu išli na odmor, koji nisu imali lufta, koji nisu imali pauze. Nisu to stranački ljudi moji ili neke druge partije.
direktori predlože, oni dostave spisak i ti ljudi će ići. I pozivam vas dvoje, da pošto ste vi dosta objektivni, ti Mariću da me pratiš. Pošto si ti... Ti znaš da sam ja rob, morat ćeš... Najiskusniji novinar od svih novinara na političkoj sceni, odnosno na novinarskoj sceni, znaš šta se dešavalo i pre 50 godina i danas i imaš sviđu šta će unapred da se desi. Ali, da ti kažem, lako je tebi kad imaš podršku kao novinar od supruge koja je novinarski, mogu slobodno reći, genije. I lako ti je i da se ne pripremaš. On kad ostane ujutru dok se brija, desna mu kaže, danas ćeš da pitaš to, to, to i to. Da malo se šalimo. Ne, možda mi čipuje tokom noći. Čipuje, vesno tokom noći. Puno vam hvala. Hvala vama. Hvala vama, pratimo situaciju i podsjećamo svakoj nevin dok se ne dokaže suprotno. I čim dođu presude, mi ćemo to čitati. I shodno tome, i tu ćemo biti objektivni kao što smo i danas. I da me uključite iz paralije. Obavezno. Hvala najlepše. Hvala.